Obilaskom manastira Sopoćani predsednik Vučić započeo je drugi dan posete Zlatiborskom i Raškom okrugu. Država će pomoći manastir sa 300.000, istakao je predsednika. Iguman manastira naveo je da će novac biti iskorišćen za izgradnju manastirske trpezarije. U razgovoru sa građanima ispred manastira, predsednik Vučić obećao je da će biti obnovljen put do ove svetinje, jer je, kako je rekao, sramota da do takve svetinje bude loš put. Ovde ćemo da uradimo, na ovim prevojima ćemo da uradimo asfalt, a ovo drugo ćemo sve tucanik da bacimo, tako da ne brinete. Mislim da vam ne obećavam da ćemo 20 km ovde. Nema smisla, lagao bih vas da vam kažem da ćemo sve da asfaltiramo, ali ćemo ovaj ovde deo, gde god su vam prevoji, gde god je teško da se pređe kad je zima, kad je kiša, kad je sneg, dakle to ćemo da uradimo asfalt. Predsednik Srbije potom je obišao radove na putu Novi Pazar-Tutin i istakao da bi put trebalo da bude završen do juna sledeće godine. Vučić je naveo da će država pronaći velikog investitora za Novi Pazar, koji će onda imati više sredstava da sam ulaže u puteve. Sad imamo, znači, bukvalno sve što nije postojalo u ovom regionu, vaša ekscelencijo, uradit ćemo narednih godina 2-3. Pazaru ćemo da uradimo, kako god to da nazovete, nečim između opšte bolnice i kliničkog centra, imaće sve osobine kliničkog centra. Tako da, čak i od te zdravstvene infrastrukture do svega drugog. I ono što nam ostaje, ono što će nam ostati kao obaveza, jer će Pazar morati da gradi industrijsku zonu. Da li samo prema Raški ili ovamo prema Pazarištu TV, ali ćemo morati obilaziti oko Pazara da gradimo. Ovo je potpuno ludilo. Ja sinoć nisam mogao 20 minuta u centru Pazara da proćem. Možda prođete mi. Vučić je posetio i Tutin, gde je razgovarao sa građanima koji su ga dočekali u toj opštini, a zatim obišao i porodičnu kompaniju koja proizvodi nameštaj. Predsednik je i Tutince pitao da li im nešto nedostaje, a odgovori su kao i gotovo u svakom mestu koje je obišao glasili put i posao. Mensur iz Ribarića požalio se predsedniku da je jedan put do njegovog mesta, koji je, kaže, stariji od magistrale, u dužini od 700 metara nije asfaltiran, dok je drugi deo puta koji ne pripada Tutinu pod asfaltom. Ovde imate tri bošnjačke partije oko kojih se koplja lome, neću da ulazim u takve stvari. Neću da slušam ni o ovakvim ni onakvim partijama. Dakle, nije problem nikakav, to ćemo mi da uzmemo na sebe i to ćemo mi da rešimo. I to ti nije uradila ni moja partija, ni bilo čija, to je uradila ova država, zato što je to njen posao i da pomogne narodu ovde. Hvala, Mensure. I da dalje ne slušam, jer nemamo više para, da vam to kažem pošteno. Iako je prvobitno bilo planirano da u Novom Pazaru obiđe i osnovnu školu, predsednik Vučić otkazao je posetu i otišao do doma porodice jednog od četvorice nastradalih u stravičnoj nesreći u tom gradu, kako bi izjavio saučešće. Mnogo važno da ovde smanjimo ovo. Ne, užas za porodicu, još se noće zdesilo. Ceo Pazar užalo. Velika sam. A šta je li tamo sve u redu na putu ili čistina pa su... Jedna krivina koja bača, ima dosta ljudi tu budu obrazovani. Sve mladi momci. Ovaj je da niče došao iz Nemačke. Došao iz Nemačke, vratio se i stradao. Predsednik Srbije obišao je radove na bolničkom centru u Novom Pazaru i istakao da će za samo godinu i po dana taj grad dobiti moderan kliničko-bolnički centar. U pitanju je investicija vredna čak 70 miliona evra, a samo u opremu biće uloženo oko 15 miliona evra. 15.000 novih kvadratnih metara gradimo i 17.000 kvadratnih metara obnavljamo. Ako ja nešto pogrešim, vi mi ispravite, dakle, od tih tehničkih stvari. I koliko smo mi sračunali, to će ukupno sa opremom u koju ćemo da uložimo izaći ne manje od 70 miliona evra. To je zaista ogroman novac. To je na nivou sa opremom nešto manje od Niškog kliničkog centra, ali bukvalno tek nešto manje. Ogroman novac, ogromna podrška celom ovom kraju, dakle i Raški, i Novom Pazaru, i Sjenici, i Tutinu, ali boga mi i celom severu Kosova i Metohije, dakle, svi ljudi će da koriste ovaj kliničko-bolnički centar koji će biti state of the art urađen, da se pogrešno izrazimo, da kažem, poput pravog
umetničkog dela napravljen. Veoma je važno da država ima snažno zdravstvo kako bi svi građani nižeg i srednjeg materijalnog stanja imali odgovarajuću zdravstvenu zaštitu, poručio je predsednik i zaključio da Novi Pazar toliko novca nije dobio od 1945. godine.